Glumica Ljiljana Blagojević već 5 decenija živi umetnost. U teatru je odigrala više od 60 uloga, snimila je 50-ak filmova na desetine televizijskih serija. U nama je zapravo mali kosmos svega, kaže, objašnjavajući kako pronalazi sve te likove koje tako uverljivo tumači. Bila ona Dolly Bell, Draga Mašin, Doktorka na selu ili Vasa Železnova, sve njeno se pamti i traje. Rođena je u Zemunu gde je završila osnovnu i srednju školu. Glumu je diplomirala na Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu sa ocenom 10, u klasi profesora Milenka Maričića. Iste godine dobila je nagradu Mata Milošević kao student generacije i nagradu Univerziteta umetnosti za ulogu u filmu Sjećaš li se Dolly Bell Emira Kusturice. Često govori da se karijera gradi na odbijenim, a ne samo na odigranim rolama. Smatra da svaka uloga nađe svog glumca i da talenat ne može zaustaviti nikakvo zlo. Svoje studente na Fakultetu savremenih umetnosti uči da gluma nije sprint, već maraton i da je lepota profesije u trajanju. Ima brojne nagrade, ali su je 3 posebno značajne. Nagrada Sergej Bondarčuk za izuzetan doprinos svetskoj kinematografiji. Žanka Stokić, namenjena glumici koja je svojom ličnošću obeležila pozorišni, filmski i televizijski život Srbije. I nagrada Pavle Vujsić za izuzetan doprinos umetnosti glume u domaćem filmu. Vedra, duhovita i uvek raspoložena, glumica Ljiljana Blagojević veruje da je najveća stvar u životu kada uspete da sačuvate radost i u zrelom dobu. Da treba ići u korak sa svojim godinama i da nema boljeg liftinga od dobrog raspoloženja. Voli putovanja, ljude, život, slobodu. Poštuje talenat. Uživa u radu sa mladim ljudima, sa njima, kaže, prati ritam ovog vremena. Njen oslonac je skladna porodica, suprug, dramaturg i reditelj Siniša Kovačević, ćerka, glumica Kalina Kovačević i unuke Mione i Janika. Sreća je za nju sadržana u jednoj reči – sloboda. U njenoj karijeri je sve kako treba da bude, bogato, sa brojnim značajnim naslovima i ulogama koje nastavljaju da se nižu. Prva predstava koju sam gledala je bila Vuci i ovce u Jugoslovenskom dramskom pozorištu. Bila sam već devojčurak, imala sam jedno 14-15 godina. Prosto sam doživala takav čip u glavi da ga nikad neću zaboraviti. Posle toga susret moj profesionalni sa pozorištem je bio takođe u jednoj fantastičnoj predstavi Jugoslovenskog dramskog pozorišta, Sumrak, kada smo kao studenti Fakulteta dramskih umetnosti igrali u toj čuvenoj, kultnoj, velikoj predstavi, koja je bukvalno predstavljala jednu čaroliju. I uporedo posle toga smo krenuli sa našim profesorom Milenkom Maričićem da igramo u predstavi Đavo i gospod Bog sa već malo većim zadacima. I to je bilo ono zlatno vreme kada su studenti sa klasama dolazili u pozorište, statirali i igrali neke manje zadatke kroz statiranje. I to je bilo božanstveno jer ste prolazili tu tehnologiju pravljenja predstave i znali da ulazite u hram kulture i da ulazite u ustanovu prema kojoj morate imati jedno veliko poštovanje. I mislim da sada nagli ulazak u pozorište i nagli uzlet negde devalvira upravo značaj pozorišta kroz celu istoriju svetskog pozorišta i kroz uopšte jednu civilizaciju. Sigurno to učini život i učini sredina u kojoj rastete. Ali značajnim delom i značajnom merom učine i događaji koji vas prate u životu. Ja nikad neću zaboraviti kada sam igrala prvi film kod Emira Kusturice Sjećaš li se Dolly Bell, ja nisam ulogu dobila na osnovu probnog snimanja. Možda je to negde i dokaz njegovog samopouzdanja koju je imao, iako mlad umetnik i debitant. Ja sam je dobila tako što me je zamolio, došao je na akademiju, na klasu, pogledao studente i onda me je zamolio da mu donesem sve moje fotografije iz života. Od najmanjih nogu.
Ja sam donela. To je bila jedna siromašna porodica. Majka kao stup porodice koja je školovala braću, sestre, jer je prerano su ostali bez svojih roditelja. I ja među njima. Onda je on rekao jednu rečenicu sa kojom se ja apsolutno slažem, da umetnik pravi, veliki, mora da ima jedan život koji ga baš nije puno mazio. Koji je na neki način ostavio traga i naterao ga da od ranog detinjstva bude misleći čovek. Kada niste maženi, paženi i uljuljkani, onda prosto ta borba za život pravi od vas čoveka i osvešćuje vas. Jer šta je razlika, recimo, evo nalazimo se u divnom prostoru našeg Narodnog muzeja, šta je razlika između crteža deteta od 4 godine koji je fantastičan i čoveka od 40 godina? Zašto taj fantastičan crtež nije umetnost? Pa zato što nije osvešćen. Zato što umetnost mora da bude osvešćena i da bude umetnikov pogled na svet i uopšte na život. Imaš li curu? Pa imam. Kako izgleda? Crna. Ima velike sise. A znaš li se ljubit? Znam. Upisala sam hemiju, studirala sam hemiju, završila sam 2 godine hemije. Moj budući posao je trebao da bude hemija. Međutim, na 2. godini fakulteta sam shvatila da je nenormalno da nešto što vam je hobi više volite, a to je bila gluma, više volite nego ono što će vam biti primarni posao za ceo život. A srećan čovek je onaj koji radi posao koji voli. Onda i sve te gobe i svi problemi će biti mnogo lakši. I rešila sam da rizikujem te 2 godine na opšte zaprepašćenje moje porodice, jer je značilo ponovo školovanje iz početka. Upisala sam fakultet dramskih umetnosti kod profesora Arsa Jovanovića. Posle 1. godine sam shvatila da moja neka bazična nesigurnost koju sam imala kao dete i kao mlada žena nije prevaziđena na tim studijima i rešila sam da promenim klasu. Ponovo jedan veliki rez u životu, da pauziram. Otišla sam na snimanje filma Boško Buha. Bukvalno uloga, ako trepnete, nećete me videti, ali sa jednim divnim autorom i rediteljem, kakav je bio Branko Bauer. I izgubila sam godinu po pravilima škole, a to mi je i bio cilj, i otišla u klasu profesora Milenka Maričića i asistenta Bore Stjepanovića. I možda je to jedna od najpametnijih odluka u životu koju sam uradila. Svečano se zaklinjem da ću svoj život staviti u službu humanosti. Prema svojim učiteljima sačuvat ću dužnu zahvalnost i poštovanje. Svoj ću poziv obavljati savesno i dostojanstveno. Prvo sam naučila da cenim sebe. Naučila sam da verujem u sebe. A moram čak i da kažem da sam naučila da mislim. Jer glumac mora da misli. I prošlo je vreme velikih darova, a da neko drugi o vama misli. To je moglo u vreme Mate Miloševića i u vreme nekada velikih glumaca, kada je Mata mislio za njih i objašnjavao im, a oni su samo snagom svoga dara donosili te uloge na scenu. Ovo je vreme kada je glumac jako oslonjen na sebe. Dragoceno je kad sretnete divnog reditelja, ali često ga i ne sretnete i često morate sve da crpite. To ogledalo koje je reditelj, vi morate da crpite iz sebe. Ma ti si rođena pod srećnom zvezdom. 2 muškarca te hoće, a ti ne znaš šta bi. Ovde imaš neki gubitak i loš glas. A Udaja? Jer ima nešto. To ne stoji. Ali vidim ti na kraju nekog puta lađu.
Emir je neminovno crveno slovo u svetskoj dramaturgiji, u svetskoj filmografiji, crveno slovo među svetskim rediteljima. To ja ne govorim na pamet, imala sam sreću da u Kanu to vidim, način na koji mu se obraćaju mnoga velika svetska imena, način na koji se njim razgovarala Sharon Stone, način na koji mu se obraćaju i kako ga gledaju. Mi smo pod tom krošnjom njegovog dara, talenta i slave uspevali da se jako lepo onako ogrejemo na svemu tome. Znači, to je bilo i u Kanu, i u Veneciji, i na svim drugim svetskim festivalima. Prava je sreća što sam negde zakačila upravo taj period. Da postoji dobra umetnost i postoji lažna. I mislim da postoji ono što je najvažnije za umetnika, da ostane u energiji vremena u kome živi. I upravo zbog tog razloga, možda je to deo i mog nekog sebičluka, ne samo altruizma, da ja svoje znanje prenesem na svoje studente, ali negde moram da priznam da sam ja bolja zahvaljujući tome što se sada bavim generacijom koja pripada jednom potpuno drugom vremenu. I da kao što deca svoje roditelje opominju gde im je mesto, e tako mene moji studenti opominju u kom vremenu ja živim. Hoćeš da ti skuvam nešto? Čaj neki, kafu? Moraš nešto. Kako je mati? Kako može da bude? Onesvesti se, pa se osvesti, pa bude svesna sve dok se ne seti šta se desilo, pa se opet onesvesti, tako sve u krug. Ali nemoj da brineš, tamo su Branka i Desanka. Idi ti tamo. Neka, bit će još malo s tobom. Mi, inače, po zakonu o autorskim pravima nismo autori. Mi spadamo u izvođače. Naravno da smo izvođači, jer dobijemo tekst, imamo reditelja i mi treba to da izvedemo. Znači, gde je naše autorstvo? U ono kako? Kako ću ja pretrčati? Kako ću ja reći taj tekst? A to je jako malo. Ali pošto nas, recimo, u predstavi ima 30, onda sva ta mala autorstva čine jedno veliko autorstvo, a to je kostimografa, scenografa, reditelja, sad su i reditelji autori, pisca, naravno, i sve ostalo. Znači, mi smo jedan mali kamičak u tom mozaiku koji se zove predstava. Znači, glumačko autorstvo je u kako. Reditelj ima pravo da mi kaže šta, ali kako pripada meni. Što se ti ne skidaš? Čekam da ti. Nije lik nešto što nema nikakve veze sa nama. Nije to nešto što je nakalemljeno. Ja lično mislim da je čovek jedan mali univerzum i kosmos. Onoga što je sve u velikom, to je sve malo u našoj glavi i u našem biću. I mislim da mi svi u sebi imamo i svetlu i tamnu stranu. Pitanje je samo šta ćemo dopustiti da u nama preovlada. Ali sigurno umemo da i mrzimo i volimo, umemo da budemo i dobri, umemo da budemo i podli. Pitanje je naše odluke šta ćemo mi biti. Da li ćemo biti viši ili niži tip? I mesar i hirurg vole da drže nož. Samo će jedan upotrebiti u jednu svrhu, drugi u drugu svrhu. Mislim da je pitanje naših iskustava koje mi nemamo. Znači, tada tražimo uzor po uzoru i modelu nečega što se nalazi oko nas. Ali sigurno svako od nas mora za sve da traži uporište u sebi. Jer ne možemo nešto na pamet igrati. I možda i lepota tog glumačkog posla
po meni jeste što ću ja da proživim takve karaktere i takve uloge i takve likove koje za života nikada ne bih sebi dopustila, ne samo da ne mogu, nego ne bih sebi ni dala taj luksuz da to odživim. Ona je član kraljevske kuće i možemo da joj nađemo neku priliku. Kakvu priliku? Pa ne poručnika, sigurno. Zove gospodina Dumbu. Porazgovaraj sa njim. Valjda u toj Austriji ima kakva prinčevska persona za ženidbu. Glumac mora da nađe opravdanje za sve što igra. Nijedan umetnik neće se baviti nekim dušama koje su zastranile, a da neće pokušati da nađe razlog i opravdanje zašto se to desilo. Zašto je neko monstrum postao? Zato što je možda imao nekoga u detinjstvu koji je uradio neke pogrešne stvari prema njemu. I to su stvari koje mora da interesuje umetnika. A ne, i naravno i posledice. A ne da ih interesuje da on se stavlja u ulozi Boga i da osuđuje ili da veliča nešto. Pa da i tebe izgubim. Otišao bi ni glavu ne bi okrenuo. Sve je rabija što je moglo da se izgubi, izgubila. Samo si mi ti bi ostao. Ti i niko drugi. Umeti slušati, umeti gledati i umeti primećivati oko sebe. I biti u skladu sa prirodom. Jer je to Božji dar. Ja tvrdim da jeste Božji dar. Biti ne samo glumac, nego biti umetnik. Gluma bez obzira što je izvođačka umetnost, ali ona pripada umetnosti. I mislim da je umetnost, nije slučajno stvarno Dostojevski rekao, lepota će spasiti svet. U lepotu spada umetnost. I vi lepotu jednog vremena, značaj jednog vremena, nećete ceniti po tome kakva je bila šerpa u tom vremenu. Ali hoćete po slikarstvu, hoćete po umetnosti grnčarije, hoćete po umetnosti mozaika, znati u kom vremenu su živeli, bavili se i kakav su imali pogled na svet. Znam, Manasije, znam. Oprosti mi što nisam u bob zagledala da vidim kada ćeš se kući iz mene vratiti. E, poganuli jezik! A kad je u nas sve napušteno, ubi bob čoveče. A ne, nije to jezik, to je zmijski zalac. Plače kuća za velikim spremanjem. Kakvo veliko spremanje? Ratna sreća nam je okrenula leđa. Nije slučajno da glumac u pozorištu mora da dođe sat vremena ranije. Jer vama sa izlaskom na scenu vaš puls je ubrzan. Vaš pritisak mora da bude veliki u vašem biću. I vi ako utrčavate sa ulice na scenu, vi na nešto već uznemireno dižete još uznemirenost i pitanje je koliko takvim bićem vi možete da vladate. Jer u glumi je jako važan kontrolor ili ono što mi zovemo treće oko. Da bismo mi sve što radimo, da to deluje uverljivo, a da ne povredimo ljude oko sebe i da ne povredimo sebe. Ovo se još ne zna u Vučića stijenu. Selimo krste. Ko seli? Svi! Mislim, sve partizanske vam imaju. Gdje? To znam ja, gdje neđe, u neko ne dođi, u Vojvodinu, što znam ja. A gdje ti je to jadna ne bila? Daleko. U Bijelo polje? Dalje. Ima ništa dalje od Bijelog polja. Kad se završi predstava, ja ne mogu da idem odmah kući. Ja volim da odsedim u pozorištu i malo negde da to moje prazno biće, jer mora da se desi, govorimo o pozorištu, jer tu se događa katarza. Mora da se desi da se posle te katarze, o kojoj piše Aristotel, da se desi povraćaj duše u vaše telo. Nije ona negde otišla, ali ona je sigurno negde se povukla duboko i ustupila mesto tom vašem mozgu koji sada nešto drugo stvara, radi i u čega veruje 100%. I ta vera je jako važna i za umetnika, jer ako vi ne verujete, neće nam verovati ni publika.
O, moja luda glavo, u takvom slučaju uđe se u radnju, kupe se stvari, pa se kaže ja sam gospođe Zereković, Andrije Zerekovića, molim da mi se ovo pošalje kući. Da, da, kući! Moj muž će sve to platiti. Zanat kroti talenat, da on ne podivlja i da ne iskipi kao mleko što kipi. Znači, zanat je taj koji u stvari malo kao reka koja bi bujala i srušila sve ispred sebe. E, zanat je taj koji malo kroti tu reku i ona postaje beskonačno lepa i beskrajno u toj svojoj ukroćenoj divljini zanimljiva, a drugačija bi bila opasna po život. E, zato je zanat jako potreban i neophodan i zato postoji škola. Kad kažu, pa šta vi učite tamo na glumi? Jao, toliko naučiti teksta. To je najmanji problem naučiti toliko teksta. Jer on se ne uči kao pesmica. On se uči kroz radnju. Vi morate na sceni znate šta vi tog trenutka tu radite. I kako radite. I da se znaju koji su vam tu postupci i da vaš partner ne remetite njega. A da pritom sarađujete. Da ga ne rušite ni na način taj što ga ne primećujete, ni na način taj što suviše se bavite onim što vi radite. Znači, to je sve stvar treninga i stvar neke etike. Provlačio se kroz gužvu između ljudi, neuljudno i gurkajući palio skupe sveće ispred najsvetijih ikona u gradu Trijom. Nema lepše stvari nego kada ste u istoj ravni sa publikom. Ja tačno znam u nekim predstavama kako ću da vodim publiku i kad će da ćute i kad ću da ih pustim da aplaudiraju. I negde je ta klackalica gde smo mi kao predstava s jedne strane, a publika s druge strane, je meni najlepša i to je ta lepota. Proces rada je lep, takođe u pozorištu. I ja ga ne bih dala ni za jedan drugi proces. Ni na filmu, ni na radiju, ni bilo gde. Ali je mnogo lep i taj živi kontakt sa publikom kada prosto ste ko neki dreser koji kroti neku energiju sa druge strane. Ne želim da nam istraga propadne zbog nedostatka dokaza. Još manje želim da nagađam koji je od onih trojice. Zato sam usput malo zagrebala ispod površine, a onda sam materijal poslala doktoru Schweinsteigeru na analizu. Neverovatno. Konkretno, evo, ja pričam o velikoj drami koja traje 20 godina, koja traje 4 sata, igra se preko 250 puta u Trodomom pozorištu. Za tih 20 godina da nije bilo Trodoma, ona bi imala i veći broj igranja. Ta lepota kada ja vodim publiku kroz taj monolog, to je prosto nešto gde zaboravite sve neke probleme koji postoje u našem poslu, koji su evidentni, jer pozorište deli sudbinu društva u kome se nalazi i evidentno je da se i kroz pozorište i kroz našu profesiju prelamaju razni problemi koji postoje, ali onda se sve zaboravi. I onda ste vi srećan čovek. I to je ono što govorim da je jako važno da radite posao koji volite. Kad otvoriš ovo pismo, ja ću već sretna i zadovoljna ležat pored moje gazarije, uz Jelistinu i Branku, smirena i spokojna, blagoš mene. Mislim da je čovek, zahvaljujući umetnosti, a ovde govorimo o pozorištu, jer je to negde moj domen polja u kome se ja bavim, da nas to čini plemenitijim ljudima. I konzumiranje, uopšte potreba za umetnošću, za slikarstvom, za divnom arhitekturom, za knjigama, za muzikom,
nas čini boljim ljudima i plemenitim i da je to negde u ovim svim problemima o kojima pričamo, u kojima je ovo vreme ovako ubrzano i zahuktalo, da je negde utočište toj našoj duši koja je takođe jedan imaginarni organ, koja je u stvari takođe zahteva negu i zahteva bavljenje. Kao što se bavimo svojim licem, svojim zubima, svojom kosom, mi se tako bavimo i negom svoje duše. A umetnost je možda najbolji lek. Gospodjo Rajić, ja ću sve da pomoći. Kakva je to buka, kao da vam ruše kuću, pa šta je to? Radoja diže parket u spavaćim sobama. Kad ide i une, nek ide i už. Dulev je zamrzo, moram nečim da ih ugrejem. Vi ste dobra žena, uradit ćete vi to, možete vi to. Pomagajte! Znamo mi šta su definicije slobode i gde se ona završava kada ne ugrožavate drugoga. Ali vaša slobodna misao je mnogo važnija od svega drugoga. I apsolutno gde nema slobode, može da postoji umetnost, ali taj čovek koji je stvara, on mora da bude unutar svoje glave, svoje duše, slobodan čovek. Po cenu i da mu neko oduzme život. Tako da je prvo sloboda, pa sve ostalo. Možda je čovek ostvaren i srećen kada uveče može da se pogleda u ogledalo i da sebi ništa ne zameri. Da prosto mirno spava. Pa makar to bila jedna sobica, jedan krevet. Ono što kaže Aca Popović, to je mnogo lepo, kaže, za dve sreće dovoljan je jedan krevet, jedan tanjir i dve kašike. E, tako je, znači, nije to izobilje znak da ste se realizovali u životu i da ste srećni. Ali najvažnije je da ste vi pred sobom pošteni i čestiti i da, da se ne kajete zbog nekih stvari kada niste imali hrabrosti da ih uradite. Imaju Skandinavci divnu jednu poslovicu, kaže poslednji sako nema unutrašnji džep. Znači da prosto ka tom poslednjem sakovu idete rasterećeni od svega onoga što nas je danas kao jednog civilizovanog čoveka zatrpalo. A to je ovo potrošačko društvo i novac kao ikona pred kojom svi se nešto klecamo i molimo. Da se okrenemo sebi i da uradimo što više na tome, da budemo zdravi, da budemo spokojni, da budemo misleći i da budemo slobodni. I mi smo onda uradili ono zbog čega smo se rodili.